Na scenu stupa Natalija Joksimović, koja ima 17 godina, dolazi nam iz Beograda, ide u gimnaziju, ovde su četiri drugarice i sestra tamo, u daljini rođena. Melanholija, prva pesma koju nam izvodi Natalija, pesma Jelena Tomašević. Natalija je već učestvovala u nekim muzičkim takmičenjima televizijskim, ali ovo je prvo pojavljivanje u zvezdama Granda. Ne vidi je žiri, samo je čuje, kao i za sve važi. Vide je tamo Tijana, Saša i Snežana. Spavam sa njom, mirujem da je ne probudim. Suze krenu, ja svaku poljubim. Si ti i prođe na tren i kad mislim da je prestalo dođe boli mrak i znam nešto je ostalo te stari gost što mi sedi celu noć. Meni je ovo okej. I ovde kako nastupa njihova Natalija. Ljubav ne stane, nek mi ona ustane, nikom ne dam je. Jako lepo, jako lepo. Evo Zara, preko Jelene Tomašević došla je ona do četiri potencijalna da. Tijana Dapčević, Ana Bekut, Elena Karleuša i Diki Miljković su za sada dali da. Ova je pesma Tijanine sestre Tamare, to deski. 1003, ajmo. Đuskamo. Igra Tijana, igra Jelena, igra pratnja u backstage-u. Muvanje ide lagano. Najgledanije, zvezde Granda. Opa, vidite kako su slatke. Maknite vaše tamo. Idemo, lagano. I Đorđe David. Ti si za mene poklon s neba, sve ono što mi treba. Kažeš da si samo moj, ali osjećam da kriješ od mog sunca svoju tamu stranu srca na kojoj važi samo broj. Idemo! Hiljadu i tri žena u džepu imaš ti, a ja sam tamo, samo jedna od njih. Natalija Joksimović, svaka ti čast, Natalija. Hvala puno. Iz Beograda. Devojke u backstage-u, još jedan vrisak da vidim sa tim rukama. 3-4 sat. Svi u razinu. Pa vi ste. Ajmo jedan stoj, 3-4.
još jednom, ajde. Nemoj, molim te. Ko je tu u backstage-u? To su drugarice iz razreda. Evo, pokušavam, javljamo se ovde. Evo, mi smo na ekskurziji ovde, ceo razred je došao, to je četiri drugarice i rođena sestra ovde, malo uplakana, ali dobro je, nije strašno. Evo, koja je to škola? Koja je škola? Gimnazija Patrijarh Pavle. Bravo, bravo. A, gimna, pa vidi se. Svaka. To je. Vidi se, rock'n'roll i akne ovo. Jel' Natalija ide? Tako je, idemo. Da. Natalija, je li ti ideš u tu gimnaziju? Pa, trebalo bi, da. Da. Opa! Trebalo bi. Pa to su drugarice. Sada, vidi ovako. Pošto su svi dali da, ne može niko da odustane i ti ćeš sada polako jednog po jednog da eliminišeš. Dok ne dođeš sada, čekaj polako. Prema tome, Natalija! Sada idemo. Imaš sistemom eliminacije. Eliminacija. Samo kažeš ko da se ugasi, ništa drugo. Mi znamo da ćete vi reći uz dužno poštovanje. Samo kažem koga ću da izaberem. Ne možeš. Ne. Ne. Moraš da eliminiš. Mora da bude neprijatno. Da. Da. Jel ako odmah kažeš koga ćeš ispasi? Dobro. Ko da se ugasi prvo? Ibre, sale, pa, što si strog? Dragan Stojković Bosana. E, to ti je greška. Jedino bi te ja popravio kako treba i napravio da budeš u finalu. Ovo ostalo ti je gotovo. Gotovo. Ali ništa. Ovo je veliki plezir što si dobila glas od Bosanca. Da, tu se bilo je malo iznuđeno, ali... Čekaj, moram reći nešto. Izvini, Popović, pa držiš ovaj, i ti si vlasnik, ali šta, malo se smiri. Vlasnik, ajde. Ovaj, malo se smiri. Ti si odlična. Odlično, da. Odlično. Hvala. Ima nekih elemenata koje bih ja insistirao da se poprave, a to su tri tačke, to ćemo čuti u drugom krugu, da li su popravljeni, ideš dalje ili ne. Boja glasa, muzikalnost, ukrasi, sve ti je tu negde na dohvat ruke da bude savršeno. Bravo. A moram samo jednu stvar da dodam. Moramo malo da porodimo na imidžu našeg dragog Dragana Stojkovića Bosanca. Ove predrasude, zato što je mator, sed, ima brkove, pa ga ovi mladi ne uzimaju za mentora. To je takva nepravda. Mislim, čovjek je takav vrhunski stručnjak. Ali kad bi malo poradili na ovom imidžu, kad bi malo sklonili ovaj džemper, pa možda ovu košulju, pa možda malo brkove. Ja mislim da bi te svi... Pa ja kad bi izgubio brkove, ja bi izgubio lijepo, fino. Ali kao najbolji među najboljima, smatram da su ovo predrasude, samo zato što si mator. Dobro. Važno je da si ti tinejdžerka i da si skrčala i da misliš da je to to. Ali su krupne kosti. Tako je. Dobro, samo sam jednu stvar zaboravio da kažem. Krupne kosti, ne vredno. Znači, Tijana i Tamara Todeska zajedno rade u ekipi, to da znamo. Prema tome, to je to. Natalija, koliko ima do punoletstva? Ima još godinu dana. Bravo. Inače, samo da kažem da se sama šminkala gore u šminkernici. Bravo, to je super. Pa vidiš da je svoja. Ona je... Dobro, pa to su koga gasimo sljedećeg? Koje to... Sanja, čekaj, koga gasimo sljedećeg? Sljedeći se gasi. Ko? Samo ime, kaži ništa drugo. Viki. Viki, lako noć, Viki, dalje. Gasimo. Đorđe. Đorđe, doviđenja. Dalje. Ana Bekuta. Ana Bekuta. Dalje. Tijana. Hvala, znači, knjiga na dva gola. Pevaš pesmu njenu. Pevam ja svašta. Dobro. E, sad moraš da kažeš koga ćeš. Jelano. Bravo. Yeah. I dobili smo pobednika! Da. Kad za par meseci ćemo to i dokazati. Ne brini se, Natalija, bit ćeš jedna od 162 kandidata kod Jelene Karlevoše. Natalija, bila si fantastična. Ja sam inače prva dala glas i naterala sam našeg potlačenog člana žirija. Nisi mene naterala, ja sam to čuo mnogo prije tebe, ali ti nećeš ništa s njom uraditi, nažalost, sem što ćeš plakat kad ode u baraž. Ne, neće ići u baraž. Ja verujem da hoće, ja verujem da hoće. Mnogo ćemo lepo raditi, ja u mom timu imam inače jako, jako interesantne. Ma bitno je da ćete uraditi, a to da ćete raditi, to sigurno. Što si u horoskopu, ajde, to me interesuje. Au, šta vam treba? Pa treba mi u poslu, mi treba jedan lav, a u životu mi treba jedna dobrica.
Znači šta vaga. Si? Raymond. Odlično, možemo sa vagama. Treba mi jedan lav, borbeni, jaki u smislu života, borbe i vere. Bićeš lav, da znaš. Ja slatka. Eto. Super. Jelena ti je mentor i želimo ti... I pozdrav za drugarice iz backstage-a. To je energija koja nama treba. Dostaviš ovih sedih, dostaviš. Ajde, čao, doviđenja. Hvala puno. Super. Čestitamo, pozdrav za društvo, za porodicu, za gimnaziju, za Beograd. Ko kaže da ne gleda Beograd? Ko to kaže, ko to laže? Da, da. Dobro, idemo dalje, da vidimo dakle će se sada pojaviti. Mislim, iz backstage-a, ali da vidimo iz kog dela sveta, regiona.